Čekaj još malo. Moram da idem da radim. Dobro, ovo je posao. Ja sam predana radnica. Nemogući, nemogući. E, Vala, juče si mi ispalila za ručak. To ko zna šta si radila i s kim si bila. Danas mi nećeš utići. A ne, ne. Danas ne mogu nikako. Ti me ne izbjegavaš? Ne, naravno da te ne izbjegavam. Ne znam, ja ću pomisliti da ti imaš neku tajnu vezu. Jo, Luka, ajde, ne lupaj te gluposti. Idem kod zubara, imam zakazan. Kako? Ideš kod zubara? Mm-hmm. Znaš kako se ja bojim zubara, ne smiješ sama? Luka, smijem. Ali? Ali šta? Moramo se naći kasnije da ti nešto ispričam. Šta, ovo da me voliš? Pa pričaj odmah, to mi je omiljena priča. Jer, kako se ti deriš? Čekaj, da.